kako se to kaže, ili pobednik ili vidjet ćemo da ovo drugo ne bude. 1.379.132 dinara visi u vazduhu. Bojan može da osvoji ovu sumu, ali pre toga mora da odgovori na bonus pitanje koje glasi. Ko glumi Milorada u seriji Ljubav na seoski način? Vreme sad. Što znači taj osmijehanicu? To znači da se znam odgovor, ali nemam vremena da vam pričam priču. Dragan Zarić. A pričajte nam priču. Sam bio malo imitovo sova. To je tačan odgovor. Moramo da ispoštujemo, naravno, aplauz. Bravo, bravo, hvala publici, a sad da čujemo priču. Bio sam klinac kad se emitovala serija, mislim, ko zna koji put, i otac jednog školskog druga je... Često me zvao Milorade, baš zbog ove serije, tako da mi je smešno, zapamtio sam da... Vas je zvao Milorade? Da, da. Ličili ste na Milorade? Pa možda, visok. Visok, da, da, mršav, da, kao Dragan Zarić. Dobro, pozdravljam i porodicu Zarić, ali vi ste, pazite, zahvaljujući ovom tačnom odgovoru, zahvaljujući vašem drugaru koji se zove iz detinjstva, kako? On je Miladin, je otac njegov. Miladin, pazite, vi ste osvojili 1.379.132 dinara. Da li vi, Bojane, želite da nastavite dalje učešće u kvizu Veliki izazov? Pazite u banci, ako se ne varam, Bojana, pomozi mi, preko 3 miliona. 3 miliona i 570 hiljada. Preko 3,5 miliona je u banci. Vi znate da trebate samo prosto jednostavno da pobedite još 5 ovakvih izazivača kao što je Gojko. I da, pored vaše sume, koja će biti tada neverovatna, osvojit ćete i novac iz banki. I rešit ćete možda i neko stambeno pitanje i možda neki, još neko drugo pitanje, možda neki kredit koji ste uzeli, a niste možda još ni vratili. Mislim, ja sam... Ne uzimam. A ne uzimate kredit. Dobro, ja čisto, evo, ono šta čovjeka snađe. Možete, Boga mi sebi, da olakšate život, a imate znanje. Publika, tako misli kao ja? Misli, evo, vidite. Ili ćemo čuti i neku mudrost ponovo vašu. Ja držim govor cijel dan. Slušamo vas. Ja bih se prvo zahvalio publici, svima oni koji su navijali za mene. Hvala Bogu, imam dosta navijača. Bilo je jako zanimljivo učestvovati. Dolaze veliki majstori ove igre, to znam, tako da bi se ja povukao, prepustio Gojku svoje mjesto, nek se on bori sa njima. Dobro, Bojan Savić, odlazi iz studija sa 8.379.132 dinara. Bojane, bilo mi zadovoljstvo, izvolite. Jači, jači aplauz. Gojko.